Evo nas, poštovani gledalci, opet u studiju. Sa mnom je tu moja gošća koju sam ja već najavila, Nadica Bogdanović. Ona je i nutricionista i upravnik objekta i razgovarat ćemo sa njom o ishrani pre svega dece, a onda i drugim stvarima. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Recite mi, Nadice, pošto nam se bliži Svetski dan hrane, 16. oktobar, Svetski dan hrane, prosto je nekako došlo i vreme da malo i tu temu obradimo i da vidimo šta je čoveku potrebno da jede, a onda ćemo doći i do dece i do vrtića, ali hajde ovako prvo uopšteno da kažemo šta vaše dugogodišnje iskustvo kaže o ishrani, kakva ishrana treba da bude, šta sve naša ishrana treba da sadrži. Da bismo negde mogli da pratimo tu pravilnu ishranu, moramo pre svega znati da su sve namirnice podeljene sada u pet, ranije u sedam osnovnih grupa. To su znači žitarice i svi njihovi proizvodi, onda imamo povrće i voće i nosioce životinskih belančevina, meso, mleko, riba, jaja. I imamo ostalo gde spadaju šećerni koncentrati i ulja. Po nekim tablicama, našim piramidama ishrane su u jednoj grupi, po nekima su razdvojeni, ali uglavnom to su te osnovne grupe namirnica. I najpravilnije je iz svih grupa uzeti po neku od namirnica tokom dana. Naravno u različitim količinama. Osnov naše ishrane su ipak žitarice, to su naše navike, a i inače treba uzimati u najvećoj količini namirnice upravo iz te grupe. Kako da vam kažem, moje dugogodišnje zapažanje, kako se vremena menjaju, menjaju se i navike ljudi, nekad možda iz neobaveštenosti, nekad možda iz nedostataka sredstava, nekad možda i zbog nekih, kako bih rekla, neproverenih ili nepouzdanih izvora informacija da je ovo dobro, ovo nije, da je ovo zdravo, da je ovo nije, zdrava hrana, nezdrava hrana. Kad sam ja učila, sve što je hrana moralo je biti zdravo, jer ako nije zdravo, onda je otrov, nije hrana. Tako je. A sada se ta terminologija malo menja, ali nešto što je najbitnije u celokupnoj stvari, što se tiče ishrane, je da se trudimo da maksimalno pripremamo domaću hranu. Što je moguće češće, da pripremamo, znači, domaću hranu. Ako je moguće uzeti od poznatih proizvođača i meso, i mleko, i domaća jaja, i povrće, i voće, koliko god da smo u mogućnosti da to uradimo. Najčešće nismo. Sadašnja savremena žena je zapošljena, ima puno obaveza, ali mislim da tu malo i muškarci treba da se uključe, to nije zabranjeno da, za naravno, muškarce. I to bi bilo nešto što je osnov jedne dobre i pravilne ishrane, da. Pošto vi radite u vrtiću dugo godina, ja ne znam, verovatno preko 30, ako sam dobro rekla. 40, bez nekoliko meseci, 40. Ja ne znam bolju osobu koja nam može reći o tome kako treba da izgleda ishrana jednog deteta. U osnovi je pravila su ista, s tim što je kod dece nešto drugo vrlo interesantno, što deca s obzirom na svoju telesnu masu imaju mnogo veće potrebe za hranom u odnosu na odraslog čoveka, tim pre što su te njihove potrebe veće u zaštitnim sastojcima, vitaminima, mineralima i u belančevinama i biljnog i životinskog porekla, jer su deca u periodu rasta, razvoja, fizičkog, psihičkog, za sve to su im ti hranljivi sastojci vrlo neophodni i tu su negde njihove potrebe veće u odnosu na njihovu telesnu masu kad upoređujemo odraslu osobu i
dete, to je ta specifičnost dečije ishrane i naravno nešto što je isto jako važno, ishrana svih je mnogo bitna, ali ishrana dece pre svega. Najbitnije. Pre svega. U vrtiću se dugo godina radi po pravilima koje imamo od našeg zakonodavca. I ja radim, evo, rekli smo, skoro 40 godina, bez kog, koji mesec mi fali. Sada imam i dve mlađe koleginice. Znači, trudimo se da ta ishrana bude izbalansirana, da budu zastupljene namirnice iz svih grupa, kao što sam rekla, da se poštuje taj njihov međusobni odnos, jer to je sve negde zadato zakonom, pravilnikom po kome mi radimo, da su obroci dati u pravilnom vremenskom razmaku da bi deca mogla da iskoriste sve te hranljive sastojke. A da li deca, čini mi se nekako, evo moram da vas pitam i to, čini mi se da deca danas izbjegavaju. Kaže, ja ne volim ribu, ja ne volim povrće, ja ne volim to. Da su deca probirljiva? Ne, nisu deca probirljiva. Nisu deca probirljiva, nego smo negde mi roditelji i bake i deke možda odgovorni za to. Mm-hmm. Jer kod dece na samom startu, kad deca kreću da se hrane takozvanom čvrstom hranom posle dojenja, mi počinjemo da im nudimo stvari koje su, kako da kažem, industrijski ili poluindustrijski proizvodi. Time se stvara jedna navika kod dece da ona konzumiraju ono što se lako guta, ono što ne mora da se žvaće, još ti proizvodi imaju dodatne supstance koje su stimulansi, tako da se tu stvara jedna navika da deca ne žvaću, da im vilice i zubi nisu dovoljno razvijeni i jaki i onda im je teško da ne uzmu nešto što treba žvakati, nešto što treba, znači, pritisnuti vilicama, zubima. I zato to je, odnosno, jedan od razloga zbog koga se izbjegava, zbog koga dete izbjegava tu vrstu hrane. A i još jedan razlog je što je deci dostupno na svakom koraku ta takozvana brza hrana, industrijska hrana, pa mama ili tata ili baka ili deka, svejedno neko od njih, majde usput da mu kupi, majde dete traži, mm-hmm, jel tako? I mi sa tim u stvari kvarimo detetu te navike koje ono treba da stekne u detinjstvu i koje su važne za celi njegov život. U vrtiću se jako trudimo baš na tu temu. Koristimo maksimalno povrće, koristimo povrće koje se inače retko ili uopšte u porodicama ne koristi. Provlačimo ga kroz neka jela na neke načine koji su deci prihvatljiva da bi deca počela da stvaraju te navike. Naravno, mi to kao nutricionisti ne možemo same da uradimo. Tu je mnogo važna uloga i naših koleginica vaspitača koje promovišu tu vrstu jela, tu vrstu namirnica kroz različite aktivnosti, kroz igru, kroz zabavu i različite aktivnosti koje držimo tokom cele godine, a pogotovo u oktobru kada su inače ti dani hrane i 16. dan pravilne ishrane. Tako je. Šta je sa, recite mi, šta je sa posebnim režimima ishrane? Šta je, kao i ljudi, tako i deca imaju verovatno neke posebne režime kada ne smiju da jedu neke namirnice ili teško da padaju? Da. Šta je sa tim? Da, to je naše savremeno doba, to je naš način ishrane i majke i deteta i, ja bih rekla, i stoke. Jer deca uzimaju meso, znači, i mleko od naših krava ili goveda ili svinja ili pilića, a oni se hrane dosta koncentrovanom hranom i to može i dovodi do određenih alergijskih reakcija ili intolerancije na pojedine sastojke. To su takozvane medicinske indikacije koje mi u vrtiću poštujemo. Sa lekarskim izveštajem se radi poseban jelovnik za određeno dete,
ili ako se nekoliko deteta uklapa u istu vrstu jelovnika, radi se jelovnik, trudimo se da im sva tri obroka pripremimo. U slučaju kad to nije moguće, dozvoljavamo roditeljima da po posebnoj proceduri donesu pripremljeno jelo za svoje dete, mada ima i zahteva oko nekih posebnih načina ishrane, kao što su, ne znam, vegetarijanstvo, kao što je nešto iz verskih razloga i tako. Mi moramo da poštujemo ono što je naš pravilnik u kome se zahteva da dete dobije, jel tako, određene namirnice i određene hranljive sastojke koji su jako važni za njegov rast i psihofizički razvoj. Tako da zakonodavac ne prepoznaje te posebne vrste ishrane, što naravno mi ne možemo da isključimo to kod roditelja ako on smatra da je to pravilan način i dobar način ishrane za njegovo dete, ali mi nismo u mogućnosti da to sprovodimo. Znate sad kakvo je vreme i ograničenje i broj radnika i ograničeno nismo pre svega tim našim zakonskim aktom koji se zove pravilnik o sprovođenju ishrane u vrtići. Ja mislim da je sada vreme da napravimo jednu kratku pauzu od 2 minuta i da se vratimo u studiju da nastavimo ovu temu i pričamo još naravno o ishrani jer je 16. Međunarodni dan pravilne ishrane. Brzo se vraćamo. Evo nas opet u studiju, nastavljamo priču o hrani. Stigli smo do dela, recite mi Nadice, pričali smo o tome kako je to kada dete na posebnom režimu zbog nekih razloga mora da izbaci neku hranu, ali i o tome kako kada roditelji svoju djecu navikavaju na neki poseban režim ishrane kao što je vegetarijanstvo ili veganstvo. Ja sam iz ličnog iskustva čula puno primjera i mladih ljudi i odraslih da, na primjer, počnu taj režim ishrane veganstvo i onda krenu da ubacuju suplemente. Šta je sa tim? Po meni je to kod dece neprihvatljiva stvar. Apsolutno neprihvatljiva. Znači, postoje različita mišljenja i različiti stručnjaci, možda i bolji i veći koji se bave time, ali nigde zvanično ne stoji nikakva preporuka da deca treba da se hrane vegetarijanski ili veganski, što je još gore, što isključuje sve životinsko, upravo zbog onih životinskih belančevinama o kojima sam ja pričala na početku, koje su vrlo bitne za, kao gradivni element. Znači, to je gradivni element, on u sebi, belančevina kao molekulu u sebi sadrži esencijalne aminokiseline. A sve te esencijalne aminokiseline ne nalazimo u povrću, bar ne u jednoj vrsti povrća. Znači, mora se kombinovati mnogo vrsta povrća i opet pojedine vitamine i minerale je nemoguće zadovoljiti. Znači, nemoguće je zadovoljiti. Iz tog razloga se pribegava suplementima. Navikavanje na suplemente o tako rano, u tako malom uzrastu, po meni nije prihvatljivo. Nije prihvatljivo. A što se odraslih tiče, odrasli imaju pravo da biraju, trebali bi toliko da znaju, ali svi mi, znači i roditelji, i mi koji smo u vrtiću zapošljeni, ja smatram da snosimo jednaku odgovornost da decu upravo naučimo da se pravilno hrane. Sad opet kažem, ovo savremeno doba, ovi neki trendovi, ova brzina jeste negde onemogućava, ali moramo se truditi maksimalno. Da li je to samo trend i brzina ili su možda i namirnice drugačije danas nego što su bile ranije? Pa ako ćemo o namirnicama, ako je meso drugačije, ako je mleko drugačije, ako je jaje drugačije, drugačije je i povrće, drugačije je i voće. Jer je činjenica da današnji uzgoj povrća i voća mora da koristi mnogo pesticida, herbicida i ostalih sredstava. Sve to može da bude dobro
da sačuva, znači, biljku od štetočina, od oštećenja, od kvarenja, ali da li poštujemo uvek karencu? Da li uvek koristimo sredstva hemijska koja su dozvoljena? Da li ih koristimo u tom vremenskom periodu? To je nešto što je odgovornost naših poljoprivrednih proizvođača. Tako, ako ćemo govoriti o tome da li je hrana ista, nije ista. Nije ista. Nešto što je po meni, a i po mnogim drugim stručnjacima, najbolje je organski proizvedena hrana. Ali za organski proizvedenu hranu je potrebno vreme i potrebno je mnogo radne snage. A mi smo se odvikli od tog fizičkog rada, tako da imamo tu malo problem, i onda se javlja još nešto što je cena. Ta organski proizvedena hrana jeste skupa. Da. Upravo zbog toga što nekad se mora... Nekad je po 2-3 puta skuplja. Tako je, upravo zbog toga što se mora uložiti mnogo, mnogo rada, mnogo fizičkog rada, mnogo ruku. Da, taj posao odradi, što je mašinski, naravno, i brže i lakše, i prskanjem, i tako dalje. Znači, to nije opravdanje. Da. To nije opravdanje. Dobro, znači, pomenuli smo i hranu i tu proizvodnju hrane, a šta je sa higijenom? Šta je sa higijenom hrane? Higijena hrane je nešto što je vrlo važno. Nešto što je vrlo važno i baš dobro što smo se sada osvrnuli na to, upravo zbog ovoga što smo pričali. Zbog tog velikog prskanja, zbog upotrebe koje kakvih sredstava za zaštitu bilja, higijena hrane je mnogo važna. Što se tiče voća i povrća, znači pranje pod mlazom tekuće vode obavezno, da se maksimalno skinuti, i apelujem na naše poljoprivredne proizvođače da poštuju vreme karence, što je ipak jedan osnov da bi ta hrana mogla da bude i ispravna i upotrebljiva. Drugo, moramo jako voditi računa kad se radi o voću i povrću da se ne koristi voće i povrće koje je natrulo, jer se tu već stvaraju neka hemijska jedinjenja koja nisu poželjna. Mi u vrtiću jako vodimo o tome računa, jer kroz našu dugogodišnju praksu, kroz tu našu dugogodišnju praksu nikada nismo imali, Bogu hvala, problem, jer se stvarno radi ozbiljno, radi se sa velikom pažnjom na tom higijenskom delu, tako da smo mi, što se to higijenskog dela i bezbednosti hrane tiče, uveli i HACCP sistem, koji je jedan od poznatih svetskih sistema bezbednosti hrane, i po njemu postupamo što se tiče i voća i povrća i ostalih namirnica koje mi koristimo, naravno i neke industrijske, jer je nemoguće koristiti samo sveže i proizvedene kod nas, tako da se tu jako poštuje i vreme, rok trajanja, vreme skladištenja, način skladištenja, rukovanje sa tim namirnicama, i još nešto što je važno, kako ćemo mi te namirnice pripremiti, kako ćemo ih termički obraditi, što ih kraće obrađujemo, što ih manje gnječimo, meljemo, seckamo, mi sve više čuvamo njihove hranljive sastojke. Dakle, i način pripreme tu nije samo naravno, vrsta da. Namirnice. Da. Dobro, recite mi, pomenuli smo decu, to smo detaljno ispričali o ishrani dece. Sada me zanima da na kraju nekako zaokružimo i pričom o odraslima. Znamo da je deci potrebno mnogo više namirnica i znamo da je, naravno, u vrtićima kvalitetnih, naravno, i da se one pažljivo biraju i spremaju. Hajde da nekako ne zaostavimo ni odrasle koji, čini mi se, danas najmanje vode računa o tome šta jedu i šta stave u sebe. Nekako, to je sve, kao što ste i rekli, brz način života i ta hrana koja je dostupna svuda. Koje to posljedice može da ima? Čujemo da zdravlje na usta ulazi, a šta ako se hranimo loše? Bolest ulazi na usta.
Tako je, dobro ste to rekli, da zdravlje na usta ulazi, ali isto može i bolest na usta da ulazi. Osnovna pravila su ono što smo na početku rekli. Znači, izbjegavati maksimalno industrijske proizvode. Maksimalno, jer oni sadrže različite aditive, konzervanse, veštačke boje, stimulanse. Mi uvek ne možemo znati šta je to tačno što sadrže, ne možemo prepoznati, jer su oni tamo napisani sa nekim mesa, nekim brojevima, vrlo često nevidljivim, potrebna nam je lupa. Prvo, trebamo biti dovoljno obrazovani, u tom smislu edukovani, da prepoznamo to, a moramo to isto i da pročitamo, što je najteži deo valjda od svega, jer je to tako sitno napisano. I vidite kako medicina prati tehnologiju hrane i proizvodnju hrane. Međutim, medicina je nauka koja je potrebno određeno vreme da bi izvršila sva ta istraživanja i sva ta ispitivanja, a tehnolozi rade brzo. Pa sada, ono što nam je poznato, to je zakonski ograničeno, recimo je 20.001 ili sada da ne govorim na pamet o tome, ali je određeno koliko toga može da sadrži taj proizvod. Međutim, tu se često dodaju i hemijske supstance koje nisu prikazane i koje još uvek nisu poznate, pa je potrebno da ih medicina prepozna, otkrije, pronađe, istraži i vidi kako deluju na ljudsko zdravlje. Dok ona to vidi, tehnolozi već smisle neki drugi način. Nisu svi oni štetni, nisu svi oni opasni. Neki od njih su vrlo važni da se upravo proizvod ne bi ukvario, da mu sačuvaju svežinu, da ga zaštite od uticaja bakterija, mikroorganizama, ali korišćenje u tim dozvoljenim granicama. Nadice, ja mislim da smo mi nekako došle do kraja ovog našeg razgovora i znamo da u vrtićima deca sigurno jedu dobru hranu, o tome nema brige. To da. I da grad izdvaja dobra sredstva da se to sve omogući i tako i treba da bude, jer deca su ukras ovog sveta i deci najviše pažnje treba posvetiti. Jeste, tako je. Ovo je vrlo široka tema, mi smo je negde samo možda načeli, ali smo dobro osnove naravno, možemo mi da staviti i neki drugi put. Hvala vam puno što ste bili sa mnom ovog jutra.